Ohajo svima, od vaš seksi srpski Shinigami i danas ćemo raditi da li se isplati da gledate Mirai Nikki. Ali pre nego što krenemo u klip, hteo bih da spomenem pobednika srpskog Shinigamiovog kviza, koji održavam inače na live. Pobedio je Milan Radunović, koji je od 150 pitanja pogodio 24. Zaista svaka ti čast. Ove kvizove održavam na svojim live-ovima i vrlo su jednostavni i objašnjavam pravila na live-ovima. Evo baš posle ovog klipa će da bude jedan veliki live. Pobednik dobija moderatora, ako već nema, dobije rank up na mom Discordu i dobije pozdrav. I ubacit ću nešto specijalno da pobednik dobija isto još jednu vrlo jedinstvenu nagradu koja se stalno menja tokom mog kviza. Još uvijek ne znam koja će to tačno biti nagrada, ali ne brinite se, uskoro ću to vrlo da smislim. Naravno i prvi pobednik dobija tu nagradu. Pa mi da se vratimo. Mnogi su mi predložili da stavim Mirai Nikki u kancere. Otprilike znam zašto ste me to tražili, ali ajde nećemo to da komentarišemo. Ajmo da krenemo priču. Radi se o jednom jakom stidljom dečaku pod imenom Yuki, koji je urnebesno stidljiv i jedva se druži bilo sa kim. Jedino što je inače radio jeste kuckao na svom jebenom malom telefonu i to mu je bila bukvalno jedina zanimacija u njegovom životu. Jednog dana, taj bog iz telefona, ne znam, zaboravio sam kako se zove, on je prizvao Yukija kao i ostale, svi koji su dobili tu priliku da se takmiče ko će zaista da postane sledeći bog. Ukupno ih ima 12. Ako nisam zaboravio zaista koji je broj. I održava se kao neki Hunger Games, znači ko zadnji ostane, taj dobija tu moć. Ali naravno moraju da požure zato što imaju ograničeno vreme, zato što sadašnji bog umire. Oni su imali samo jednu moć, to jeste njihove telefone. Svaki telefon je otprilike bio različit, ali otprilike su svi skoro bili slični, da telefon priča sudbinu korisnika. Kada telefon napiše dead end, to znači da korisnik će imati jako lošu sudbinu, to jeste da će da umre. I tako se nastavlja anime. Naravno, ovaj anime najviše je postao popularan zbog ove psihopate, to jeste tačnije Juno. Mada ja je volim, svakako. Pa mi da se zabacimo u ovaj anime. Pre svega, ajmo da spomenemo dobre stvari ovog anime. Ako se zavučete u priču, priča je vrlo zanimljiva i držat će vas uvek na vaše pete. Takođe i zanimljiva, makar iako jeste priča malkice vrlo zauvijana, to je u drugom smislu vrlo iskompleksirana iz nikakvog razloga, ali definitivno priča će vas i dalje privući i bit će vam zanimljivo. Pa barem do nekog trenutka, čak i ako ne volite ovaj anime. Imaju jako dobru muziku, Ost je sasvim super, ima tužnu muziku, ima borilačku muziku, zaista sve je bilo u redu sa tim. Čak i su imali 2 dobra openinga i oba su super. Postoji navodno kao treći, ali ga nisam slušao. I postoji još dosta dobrih stvari oko ovog animea, dosta je primamljiv, ali ipak ja da pređem na loše stvari, pošto ih ima dosta. Pre svega ovaj anime ima jako nedopadljive likove, to jeste sam glavni anime protagonista, jebem ga, mrzim ga i vrlo je čudan. Takođe je retardiran. Postoji dosta još iritantnih likova, ali da se fokusiramo sad na drugu stvar. Ovaj anime nema nikakav balans, u smislu da ima suviše žanrova. Zato i anime ponekad može da vas zbuni. Ovaj anime menja žanrove kao što ja menjam čarape. I ono što je najbitnije, priča nije uopšte originalna. Vrlo liči, ajmo da kažemo, Fate. Kao i uvek što vole da kopiraju. Ne znam, nekako anime koji imaju Hunger Games temu su sada mnogo smorili. Postoji mnogo nejasnih scena koje možete da okrenete na YouTube-u i zaista vidjet ćete koliko anime nije nekada imao smisla. Glavni likovi ponekad mogu da budu takvi retardi, to je neviđeno i to mi se najviše nije svidelo u ovom animeu.
Ja sam tek započeo s ovim zamerkama, zaista da krenem da pričam o zamerkama o ovom animeu, imam da pričam mnogo. Zato prekinut ću ovde. Ajmo sad da budemo iskreni. Da ovaj anime nema Juno, ovo bi bilo kao prošlogodišnji jebeni Juni Tyson. Nismo ga ni primetili da je tu. Sad ću da vam kažem zašto nisam ubacio ovaj anime u anime kancere. To je razlog zato što, makar koliko greška ovaj anime imao, a ima ih dosta, anime je tehnički tu. I više sam se oslonio na svoje utiske i iskustva kad sam gledao taj anime u tom trenutku. Sad mi je totalno drugo mišljenje zato što sam ga više prostudirao. Ali da ga gledate prvi put, mogu vam reći, možda vam se i dopadne. Nemojte me shvatite pogrešno, ponekada kritičari i komentatori ponekad mogu da vam upropaste anime. Zato nemojte to da dozvolite, ako nećete slušati to, ako neko ne misli o tom animeu dobro, a želite i dalje da vam taj anime ostane super, nemojte da slušate. Da li se isplati da gledate ovaj anime? Pa sad ću vam kažem jednu lepu priču. Ovaj anime otprilike kao što sam ja prvi put otišao sa drugarima u kladionicu. Igrali smo Lucky Six i nisam uspio iz prvog puta dobijem, ali sam uspio da dobijem iz drugog puta. 240 dinara. Da, vrlo sam siromašan. Ali svakako, tako i nekako i ovaj anime, bacanje kocke. Možda vam se svidi, a možda vam se i ne svidi. Zato nemam neko pravo da kažem da ili ne. Reći ću ne ili da. Znači, ovo ostavljam vi da sami odlučite. Mada, moj odgovor je da. Tu je anime i može da vam bude zanimljiv. Ako se pitate šta sam uradio sa tim parama, ne brinite se. Potrošio sam ih opet da bi pokušao da dobijem još. Naravno, dobi se kurac. I to bi otprilike bilo to. Hvala što ste gledali i mi se vidimo u sljedećem klipu. Sayonara.